Gospodi, silою Tvojою возвеселится царь, и о спасении Твоем возрадуется село. Благословен еси Христе Боже наш, и же премудрый Отцияний, ниспоставим Духа Святого, и днеми головне вселенную. Blagodat Svetoga Duha nas je sabrala. Blagodat koja nas i oslobađa, koja nas leči, koja nas vodi u večni život. To je taj dar koji je obećao Hristos, Duh Očev, Duh Sveti, koji će nas uvesti u punoću istine. Kada se čovek opredeli za to da je dobro, kada čovek svojim bićem, svojom verom ima usmerenje ka pobedi večnoga dobra. Mi smo se ovde sabrali zato što ispovedamo da je Hristos vaskrsao, da je život pobedio smrt, da je zlo pobeđeno i ta pobeda već nastupa. Ta pobeda blagodati Božije, Duha Svetoga, Carstva Nebeskoga je razlog zbog koga smo mi ovde. Da nema blagodati Božije u našim srcima, ne bismo došli danas ovde. A jedan od kraljeva, pored mnogih drugih naših vladara koji su nosili ovu krunu zemaljskog carstva, on je isto objedinjavao blagodaću Božijom. Eto vidite, Sveti Jovan Vladimir, on je svetitelj, srpski kralj koji se poštuje u Albaniji. Šen Joan ga zove, ili Šin Đn. I u velikom je poštovanju Sveti Jovan Vladimir u albanskom narodu, pa nas on sa njima povezuje. Povezuje nas sa Bugarskim carstvom, jer ima jedna od najlepših ljubavnih priča koja se desila u istoriji crkve, kao da je biblijska priča, vezana za njega i za Kosaru, koja se potrudila oko njega dok je bio u tamnici. A, braćo i sestre, on nas kao svetitelj povezuje i sa Zapadom, zato što je on, svetitelj, bio i žive ono vreme dok smo bili zajedno sa Zapadom koji se odvojio od punoće crkve, nažalost kasnije. Tako, svetitelji blagodaću Božijom i svojim životom objedinjuju. I to je vrlina. Onaj koji objedinjuje, koji gradi zajednicu, koji čuva zajednicu, on je na putu Hristovom. Onaj koji ruši zajednicu na bilo koji način, da li je to prijateljstvo ili je brak ili je monaško bratstvo, svaka vrsta zavade, okretanja leđa zapravo jeste jedna mala smrt. I to je u naznaci hulana Duha Svetoga. Da se čuvamo toga i da Duh Sveti žubori u srcima našim molitvama Svetoga Jovana Vladimira i neka bi naš život protekao u tome da budemo ljudi koji služe blagodati Božjoj i koji objedinjuju. Neka bi svakoga dana u našim srcima žubor blagodati Svetoga Duha bio jači, neka bismo ga jasnije čuli, neka bi ljubav Božja prebivala u našim srcima i neka bi nas po tome Gospod Bog prepoznao kada bude došao da sudi celome svetu. A mi, neka bismo čuli onaj glas, pravedni slugo,
u malome si bio veran, na mnogim ću te postaviti, da uđemo u radost Gospoda svoga i da u toj radosti, a i već sada proslavljamo jedinog istinitoga Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, kome neka večna slava kroz sve vekovi su večnost. Amin.